I pozdrav svima, dobrodošli u najnoviji video na kanalu Bez garaže. A garaža je tu, a u garaži je projekat. Kao što znate, u ove nedelje u klipu trebalo da bude predstavljanje projekta detaljno, međutim, pošto smo sva trojica na različitim lokacijama, nismo mogli da se uskladimo vremenski nikako. U ovom klipu ćete vidjeti par kadrova kad je auto stigao i jedan klip koji smo napravili inicijalno obilazak oko auta i par slika dok smo ga uterivali u garažu. U sljedećem klipu ćemo Boju koji ja detaljno pričati o autu, predstaviti i planove za budućnost. To je to. Ali mali. Uče.